Evo, kao što vidite, lagano smo ostavili, dakle, 2014. Mogli smo o njoj da pričamo, ali tako, i o problemima i o sekiracijama, međutim, 2015. godini želimo da uđemo onako moćno, želimo da uđemo sa pobednicima. Samo imena, da čujem vas, profesor. Ja sam profesor Vera Ristić, profesor trombona. Škola? Škola, muzička škola Stanković i Marinković, ovo je đak konkretno muzičke škole Marinković. Tvoje Ilija Stanić. Ilija Stanić. Ilija, nešto mi bežiš večeras, moram stalno da te primičem. Recite mi, Ilija je dobio prvu nagradu u Sremskim Karlovcima. Tako je, u kategoriji cele niže škole od svih limenih i drvenih duvača. Kako ga spremate? Pre nego što njega pitam da li mu sve to odgovara. Pa, bolje njega da to pitate. Recite mi, nije uobičajeno, kako bismo rekli, vi takođe svirate. Tako je, da. Ponekad, da li znamo šta se bira, od kojih instrumenta? Da li su dame ređe? Pa to je kod nas možda slučaj, mada je sad i to, te neke predrasude su probijene, ali u svetu je potpuno normalna stvar i ravnopravnost među ženama ista. Ne smem da zaboravim nikako ko repetitor večeras. Marko Borović, mnogo hvala, zato što bez vas ništa ne možemo da uradimo. Kad god pričamo da predstavimo neke mlade ljude, uvijek kažu, ja moram da se dogovorim ko će da me prati večeras. Prema tome niste uopšte u senci, nego i tekako, to je škola muzička... Marinković, dakle imamo pomešaj. E sad je red na tebe. Reci mi, kad si počeo da sviraš? Pa sa 9 godina počeo sam, bio sam 4. razred osnovne škole. Kući slušaš tu muziku, kako se u stvari ušte razvijaš uz neki svoj, imaš neki plan šta će bude od tebe? Ili to onako sviraš malo da vidiš tek? Hoćeš biti u muzici? Da, bit ću. I posle toga ideš na akademiju? Naravno. Znači ima sve zacrtano, može? Naravno. Spremate ga i za to? To se podrazumeva. Šta slušamo večeras? Večeras slušamo savremenika Jamesa Kjurnova, to je Fantazija za trombon i ovako, jako lepa numera za ovo badnje veče. Odlično, i samo mi recite sad pred kraj nego što ga budemo slušali, kako mi izgleda u 2015. idu opet takmičenja? Da, ova godina je 2015. godina republičkog takmičenja, mnoga međunarodna takmičenja u zemlji i inostranstvu, tako da spremamo se puno para. E sad me zanima, kada on dobije prvu nagradu, šta dobije od ocena? Kako mislite? Ga pustite malo posle, kad je dobio prvu nagradu u Sremskim Karlovcima, nećete valjda opet da ga pitate da sve radi? Pa nije to pitanje, rad mora da bude konstantan. Je li tako? To je samo... Bez obzira, prva nagrada... Nema to nikakve veze sa radom. Eto, šta ti radiš? Moraš da vežbaš. Ja to... A ti to voliš, je li tako? Srećna vam Nova godina i slušamo. Hvala. Kuđim. Thank you.